Zvezdan Slavnić i Anđela diskvalifikovani su iz zadruge. Naime, zadrugar je ponovo napravio haos u zadruzi kada je ušao sa letvom u Belu kuću i krenuo nasilno ka spavaćoj sobi. Anđela ga je iz sve glasa molila da to ne radi, ali se on nije zaustavljao, te je nastavio ono što je naumio, ali se i sa njom na kraju posvađao. Nakon silnih upozorenja i pravila koje nastavljaju da se krše, oglasio se veliki šef i poslao hitno pismo koje je pročitao ovonedeljni vođa. Zadrugari, ovim vas zvanično obaveštavamo da su Anđela i Zvezdan Slavnić diskvalifikovani iz zadruge i ovim će po ugovoru koji su potpisali snositi kaznu od 50.000 evra. Glasilo je u pismu. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.